Dragi prijatelji, da nastavimo mi naš životni posao. Pošto sad idu malo veće aktivnosti, zimsko je doba, obično mi to tako zimi radimo u Sremu, onda skuvamo pihtije, lučenje, hladetinu ili već kako se u kojim krajevima kaže, pačetinu, negde kažu i pačetina. Skuvamo to pa imamo više dana, onda smo mirni sa jelom. To je jedna vrsta specijaliteta koja se sad retko sreće i retko kuva ovako kako smo mi nekad kuvali. Eto, moja porodica i dalje kuva i jede na stari način, to jest po starom receptu. Pa ću vam ja pokazati kako to izgleda. Ja sam ovde u ovoj šerpi natopila jedan komad mesa, sad ćete videti koji. To je suvo meso iz pušnice koje je Mirko jutros izvadio. Jer on je kupio da suši. Ovo je krmenadla, vidite. To je meso od krmenadle. I on je odsekao ovaj deo od krmenadle, a ovo ovako sa dosta mesa je ostavio da se suši za pitije. Pa sam ja jutros ta dva komada uzela. Nisam tela čak ni da sečem, ovako ćemo ga kuvati celog. A onaj deo, imamo takva četiri. Znači četiri ili pet, Mirko beše, četiri. A ona sredinu, to će biti nešto slično ribiću ili već kako ko zove taj sušeni komad. Pa ćemo to na drugi način. Znači, suvog mesa stavljamo ovo divno miriše, Mirko je sušio na trešnjinom drvetu. A ovde nam je sveže meso. Međutim, ja ću dok pričam prvo nasuti vodu u ovo suvo meso i tu prvu vodu koja provri ću ja baciti. Ali samo da provri, zato što se to meso nikada ne može dovoljno oprati. A znamo šta je dim i koliko je problem dim u našem životu. Znači, samo provri, ja promenem vodu, idemo dalje. Ovo je sveže meso koje sam ja izvadila iz zamrzivača. A kad sam ga našla u mesnici, ja sam ga pripremila i ostavila za pitije, vidite da je još smrzlo. Znači, ide jedan komad junetine, ovo je sveže, jutros donešeno, jedno 600 grama, nema mnogo, a ovo drugo su papci, očišćeni uši i rep. Vidite kako papci izgledaju, sve ono dole što se zove papak je odsečeno i bačeno, toga nema. Znači, pregledani i sređeni, ovo su uši, pogledajte. To je meso koje ima u sebi taj želatin koji treba za pitije i to je nešto što se voli jesti u pitijama. To je u stvari jedan veliki specijalitet koji se jako dugo kuva. Pa kad promenim vodu tamo i prospem onu vodu iz suvog mesa, onda sipam čistu vodu, istresam ovo sve, čistim zelen, dodajem ostalo, pa ćete videti šta ja dalje dodajem i ovo, znači danas kuvamo pihtije. Pozvaćemo vas na ručak, kad bude gotovo, jedu se sutra dan. Za pihtije treba ladno vreme, mada ovo nije baš jako hladno, umeju one da se otope ako nemaju, a nisu lepe u frižideru. Znači, iskreno rečeno, u frižideru, jer one u stvari i u neku ruku usmrde frižider, jer ima puno belog luka i ostalog, tako da su pihtije najbolje kad stoje u nekoj dobroj špajzi na hladnom, pa kad ustanete ujutru sa kiselim kupusom i pihtije, to je specijalitet kuće. Ja ovo naravno kuvam za prijatelje. Ovo naša deca odavno ne jedu, neće da jedu, ne vole, a ovo je za gurmane, starije ljude koji eto vole dobar zalogaj i dobro začinjen zalogaj. Znači, bit će ovde toga dovoljno za jednu gozbu. Ovo je inače najjeftinije meso, sve skupa ovo, ove moje pihtije, sve skupa, ja mislim jedno 8 evra da možemo da računamo ili jedno 900 dinara. Znači, ali bit će sigurno za 10 ljudi da se može najesti. Znači, najskuplje u svemu tome je rad, a ovo treba kuvati pola dana, što rekla moja mama, pola dana na tihoj vatri kao supu. Znači, sada prvi posao je da provri ova voda. Evo, pitija su, odnosno meso za pitija je provrlo, ja ovu vodu prvu bacam, znači, zbog suvog mesa, pazite, ovo nije kupovno suvo meso, ovo je domaće suvo meso.
Ono kupovno suvo meso ne ide kroz dim, nego ide kroz paru. I on nema toliko toga što ima dimljeno meso. Ovo je baš sa dima, ali zato ima mnogo lepši miris. Znači, ja sada stavljam meso. Ovo je opreno pripremljeno. Ovde ima četiri papka, dva uveta i dva repa. I parče govedine, zato je moja šerpa velika, zato što ja kuvam malo veću količinu. Znači, pihtije se ne isplati kuvati za dve osobe. To ako pravite, onda pravite onako kao gurmanski. Tu će biti dosta tanjira. Možete nekom i pokloniti, ja sam već obećala nekim ljudima da ću im doneti. Svi znaju kako moje pitije izgledaju, ovi koji jedu godinama, i onda uvijek pitaju kada će pitije, kada će pitije. A što da ih malo ne obradujem, obraduju i oni mene. Ja naravno ovo neću kuvati u kući, ja ću to samo da provri i onda ću iz kuće izneti zato što tu ima jak miris, velika količina mesa. Dok to ne provri ili dok se sprema da se provri, ja ću da otrebiš šargarepu koju obavezno stavljam i vidjet ćete šta još i ispričat ću vam priču o pihtijama. Moji mama i tata, vidite, imam ova dva, ne zna se koji je nezgodniji. Ovo su sad Kinezi počeli da prave nešto jako svileno i tanko se ljušti, pa nikad završiti. Oni prvi su bili bolji, a lajte, sad ima 100 oblika, teško potrefiti onaj koji ti odgovara. Moji roditelji su voleli da jedu pihtije, mama je to kuvala, ja sam isto to volela da jedem, mi smo deca to zimi jeli. Međutim, kad sam odrasla i bila mlada žena, ne znam da li sam vam to nekad rekla, mi smo u Rumi osnovali neko udruženje žena koje se zove Mileva Marić, postoji i dan danas u Rumi, ja sam bila prva predsednica. I među ostalim našim aktivnosti bilo je takmičenje u pihtijama. Tu su dolazili u komisiju ljudi koji su se bavili hranom, koji su predavali na tim fakultetima za kuvare i za više te stručnjake. Ja sam zaboravila kako se zove to njihovo zanimanje. Za malo da kažem, antropolozi, a nisu. I oni su dolazili, bili nama u žiriju. I jedne godine odnese pobedu jedna tetka Milena Bajalović. Ja je ovaj put pozdravim, jedna žena zmaj iz Rume, koja je uvek bila svuda i sve znala, sve prihvatala. Jedna divna, lepa žena koja je doživjela duboku starost, a uvek je u svemu bila aktivna. Ja sam došla kod nje kući kad je ona kuvala pitije za takmičenje i pitala sam je, tetka Milena, jel kuvate vi pitije? Kaže ona, da. Kako ja ne vidim, kako ja ne osetim taj miris u stanu, stanovala je u centru, u jednoj zgradi u stanu. Kaže ona meni, to je, kaže, Ana, to ti je supa, jel ne osetiš miris supe? Stvarno ono neki lep miris, nema onaj otužni miris masnoće, mesa i tako dalje. Sam ja prišla, ona je na kreku stavila jedan ovako lonac od jedno 5 litara, unutri je bila većinom govedina, kao za supu, i puno zeleni, i to je prosto na toj peći pućkalo, ovako puć, puć. Uopšte nije vrilo ono da baci ključ pa da ide brzo. Ja sam nju pitala, pa kako to, zašto tako kuvate? Pa kaže, Ana, to ne sme jako da vri. Ako jako vri, pitija će se umutiti i bit će mutne. One moraju biti bistre, bistre kao supa. Ja nisam do tada videla bistre pitije, ja sam kod mojih roditelja jela mutne pitije, onako beličaste. Kad je došlo takmičenje, tetka Milena je donela pitije u plehanim tanjirima, oni tanjiri što su imali ruže, ako se sećate, onako crvena ruža pa okolo listovi. U tim tanjirima je donela pitije
i njene su se pitije providile, ta se ruža videla. Kada je došlo ocenjivanje, ona je odnala prvu nagradu i ljudi su objasnili zašto je ona dobila prvu nagradu, rekli su zato što je pitije nisu mutne. Ja ću danas probati, po ko zna koji put u životu, da napravim pitije koje nisu mutne. Iskreno kažem, nikad mi to nije ustalo. Došla sam do neke bistrine, recimo 50%. Ali da se skroz provide, to još nisam dobila. Verovatno ni ove neće se providiti, zato što nemam toliko govedine puno, nego imam više papaka, repova i ostalo. To je što se tiče ovaj boje pitija. A što se tiče kvaliteta mesa, kad uzimate te papke, retko se nalaze, kaže da se od papaka pravi neka vakcina, pa se te papci otkupljuju od mesara, uzimaju neki ljudi na gro. Znači, jako je teško u mesnici naći papak. Ako ga već nađete, obavezno tražite od mesara da vam satarom oceče one papke, jer ono prvo ružno i strašno ružno izgleda u loncu, a drugo tu nema ništa. Samo džabe one dlačice i onu kožicu skidate i mučite se. Znači, fiknite to satarom i završćete muku oko papaka. Eto, toliko je ono što bi trebali da znate, pa ako vi slučajno dođete do bistri pitija, vi slikajte pa mi pošaljite sliku, ja ću napraviti onako kako ja umem, bit će one odlične, ne kažem da neće, ali malo sam pogledala na internetu i videla da nema nigde takvih pitija kakve je kuvala tetka Milena Bajalović. Pa eto, toliko od mene, sad ću ja završiti ovo čišćenje šargarepe, pa idemo dalje. Evo, šargarepu sam očistila, oprala. Sad ćemo je spustiti u ovu supu. Znači, ovo i dalje pogledajte kao supu. Tako da, ništa nema razlike od supe. Jedino što ne stavljam belu zelen, ona je malo više slatka, pa preskačem taj ukus. Sljedeće što ću staviti u pihtije je biber i lovorov list. To je to. Posle toga ništa više dok dobro ne provri, dok se ne uhvati pena. Evo, ja ću ga sada pokriti da brže provri. To je to.
Znači, skinula sam se s poreta i cedim ovo, cedim supu, a meso vadim u ovaj sud, iz tog ću mesa vaditi kosti. Pogledajte kako se lepo raspalo. 4 sata se kuvalo, toliko mu otprilike treba. Znači, kad provri 4 sata, nemojte računati vreme dok ne provri, jer dugo mu treba, pogotovo ovim debelim loncima, šerpama. Oni jako dugo im treba da prokuvaju, ali kad prokuvaju, posle više nema problema. Znači, ipak je to sve dobro. Vidite kako se to sve raskuvalo. Ne zna se šta je šta. E, sad ćemo još malo na cetku. Samo još malo da izvadim. Evo ga. Zadovoljna sam se bojom, liči na supu, liči. Sad ćemo da izvadimo šargarepu. I sve se fino skuvalo za puna 4 sata. E sad vidite šta ja radim u sledećem postupku. Znači, u sledećem postupku vadim kosti. To se može reći, vade se veće kosti. Manje kosti su i lepe kad se nađu u jelo. Znači, ovo je papak, pak ima nekoliko tih velikih kostiju. Ići ovako redom lepo i sve to prebrati. Vidite, kosti. Znači, odvajanje mesa od kostiju, to je obavezno. Jer ima mnogo ljudi koji ne vole papaka, a ovako kad se odvoji kost, u stvari oni ne znaju šta je to. I viču da je lepo, a ne znaju da je to papak. A kad im daš papak, oni kažu ne volim papak. Pa ne vole da ga vide. Zato što govore, zato što ne vole. Usput se malo i ovo secka. Znači, secka se. Kažem ponovo, ove jako male kosti možete i ostaviti, zato što je lepo kad se nađe u jelu, kad se u pitijama nađe parče koske, pa se malo pazi kako se jede. Evo, to bi bilo to. Vidite ovo suvo kako izgleda. Ovo što je Mirko sušio, pogledajte. Nekad smo se radovali kad mama ovo radi, a mi se otimamo za hrskavicu. A sad deca neće to ni da jedu. Misle da to nije lepo. Kažu,
Jel to ono što da hti, ja to neću. Evo ga i ovo. Znači, ići redom. Vaditi kosti. Evo sada, kad smo odvojili meso od kostiju, sad ćemo to isitnjeno meso polako da raširimo u ove sudove koje sam ja pripremila. Ovde, znači pomalo se stavlja mesa, ako naiđete negde na kostku vi je izvadite. Mi volimo u te manje sudove da stavljamo, jer onda uzmiš jedan tanjirić ili činicu i pojedeš i to je to. Da, to se zove razlivanje, to se sve radi vruće, vidite koliko tu ima činica. Ima dovoljno svega, bit će bogate pitije. Znači, to meso odvojeno od kostiju se rasporedi u te sudove. Meni mirkuje po ova jedna činica dovoljna, a ove veće to je za ove koji budu gladni bili pa došli u podne. Tu ja. Sad mi Mirko pomaže i pokazuje gde treba staviti još. Sada ovo sve što je ostalo, uvek tako radim, to ide u jednu tepsiju. To će se seći ovde parčati. Znači, ovo je za veće društvo. I za jedan dan, onako kad dođe neka ekipa, to će se seći. Stavi se tepsija na sto, pa se, čekaj malo ovde da dodam. Ja više volim čorbu, istino rečeno, nego meso. Evo. Da stavim još malo u ovu, ova mi je baš slaba. E tako, sad se razliva supa. Jel vidite da nisu tako mutne? Kažem 50% budu mutne. Što je dobar procenat. Znači jedno, dve dobre kutlače, stane supe.
Ide to brzo. Nije to nikakav problem. Kažem vam, vodite računa da pitije ne budu bele, da ne budu toliko mutne, nego ovako malo bistre, malo staklaste. To su prave pitije. To su mere po kojima ja kuvam svake ljude. Ovo mi je šerpa za to napravljena. U njoj se prave pitije i čorba za slavu. Evo da će više od dve. Ovdje će moći i tri. Pogledajte kako je to dobro izgleda. Evo te, malo mesa ispalo. Plehani tanjiri, ovo nas vraća u detinjstvo. Ne diraj, Mirko, neko stoji. Znači, ovaj lonac smo potrošili. Sad ćemo nasuti u tepsi. Jel vidite? Kao da sam merila. Sljedeći poduhvat, ja nisam solila ove pitije zato što i ono mjesto što je Mirko sušio, bilo je jako slano. I ono, probala sam ovu vodicu kašikom i vidjela sam da je dovoljno slano. E sada, sljedeći potez koji radimo je da se po pitijama stavlja crvena paprika. Ja to rukom, jer onda mogu da odredim šta radim. Znači, ne unutra, nego od gore. Jer, kad se bude jelo, onda ćemo uzeti viljušku pa ćemo sastrugati ovo gore. Ipak će jedan deo ostati. I to će ovaj dati poseban ukus. Znači, ne unutra, nego od gore. Posle toga idemo biber. Posle bibera ide beli luk. Pogledajte koliko smo mi otrebili i iseckali belog luka. Beli luk iz naše bašte. On će isplivati gore zato što je lakši od vode, odnosno ove čorbe. I ostaće gore pa ćemo ga isto tako pokupiti kad budemo jeli. Jer ovo je ipak mnogo. Ali će sve primiti lep miris.
To bi bio kraj. Sad ćemo ih lepo ostaviti do sutra ujutru. I obično ujutru kad se ustane dan iza pitija, dan iza kuvanja pitija, onda se porani pa se u pidžami trči da se vidi da li su se pitije dovoljno stegle. Ako niste dobra domaćica, ona će biti mekana, onda ćete prekuvavati i sto drugih problema imati. Ja mislim da će ovo biti dobro. Vidite, pogledajte kako čarobno izgleda. Znači, sad je večer, pada mrak, ovo stoji do ujutru, ujutru će moći da sjede. Pogledajte šta ih je. Znači, može 10 ljudi i više da jede. Evo, tako to izgleda u ovoj fazi. Dobro jutro, Srbijo, evo nas da vam pokažemo kako su ispale pitije. Pihtije. Znači, pogledajte. Uspele su, stegle su se lepo. Priđi Mirko, vidite da su providne, da se providi meso. Kao staklo treba da budu, ja kažem ponovo, ja uspem sa 50%. Kako ih mi jedemo, naročito deca? Evo ja sam uzela jednu činijucu, nećemo mi ovde jesti, samo da vam pokažem. Mi skidamo ovu mast, jer mast se ispliva gore. Znači, skinemo koliko god možemo tu mast. Jer nema potrebe, mislim, ako neko baš voli, neka jede. Uz dobru vruću pogaču i kiseli kupus, ovo je sezonsko fenomenalno jelo. I gurmansko. To ima, tu ima i belog luka i paprike i svega ima. Znači, ovo ipak treba znati spremiti. Ja sam vam dala recept i kažem ponovo, svaki recept ima svoj, što bi rekli, fazon. Ovaj fazon ima da se mora tiho kuvati. Ne sme da, što bi rekla moja mama, ne sme da burliga po loncu i da skače. Mora tiho da se kuva kao supa, da pućka, više da pućka nego da vri. Evo, to je. Mi ovako skinemo, pa onda uzmemo. Jedemo iz činije, ja ću sad izvaditi na tanjiris da vidite kako to izgleda u ovaj. Vidite kako su i providne su. I providne su. Evo. Znači, mora biti staklasto. Nemojte ovaj misliti da su pitije uspele ako su onoliko bele i mutne. Pa izađu ko mleko. Znači, moraju biti staklaste. Ovaj, i naravno da drhte. Evo, ako hoćete još, još ću izvaditi. Znači, uz kiseli kupus, ovo je fantastično jelo. Fantastično. Evo. Znači, ovako jedna činijica za doručak. Nema ovde mnogo mesa. A ovo je za malo gladnije, ovo je za ručak kad se dođe s posla, a ono je podeliti s prijateljima. Ja ću danas imati prijatelje na ručku i oni će ovo smazati, sigurno, budite ubeđeni. Ovaj, sve ovo radimo za otetu decu, zar treba to toliko puta reći? Znači, Ana Pejić je postala ovaj, javna kuvarica samo zahvaljujući borbi koju vodim, a to je da se reši ovaj enigma gde su nestala naša deca. Molim vas, zapratite ovaj kanal, podelite prijateljima i uplatite koji dinar dole na PayPal ako imate. Od mene toliko i nadam se da ćete sačuvati ovaj recept jer zaista je dobar i ne treba ga menjati. Ono što valja u životu ne treba menjati. Treba menjati loše stvari i loše navike. Eto, toliko od mene i prijatan vam dan želim.